Dobro jutro, dobar dan. Novi vlog, naravno da nije jutro. Ne znam da li je iko očekivao od mene da ustanem u 7 ujutro da idem za Zrenjanin, ali to se nije dogodilo. Znači 12 alarma mi je zvonilo, ali što se nisam probudila ja, nije se probudila ni Natalija s kojom sam trebala da idem, tako da rešila sam problem nekako. Uglavnom, ja danas nema šta nemam, ali bez pretjerivanja. Treba da idem da spakujem poklone za Christmas party, ne znam da li će se desiti jer se Nataša i ja nikako ne uklopamo. Znači sve nam je, ona može posle 3, ja u pola 4 imam nokte. Nakon noktiju moram da odnesem neke haljine kod Sofije Milošević i da vidim da li ima nešto da se obuče za sutra. Druga opcija mi je Elizabeta Franki. Nakon toga idem na Mac event u pola 7. I u pola 8 imam spray tan. Tako da, današnji dan, svašta nešto, vidjet ćemo da li će biti za ceo vlog ili će se produžiti za sutra, ali ja bih voljela da današnji vlog završim danas, jer sutra je Christmas party i voljela bih da ceo vlog posvetim samo tome. Tako da, idemo u nove pobede. Ja sada, pri tome moram nešto do galerije, valjda. Ne znam, evo čekam da mi jave iz Elizabete Franki sve. Tako da moram da idem da isprobam to, da vidim da li mi je to uopšte opcija. Trebala bih još neke stvari da izbacim i da snimim. U Premium Petu je rođendan, tako da imaju 10 i 15% popusta. Svašta nešto se dešava. Moje Ikeine police iza su se raspale, znači nemojte nikada kupiti te police, bukvalno. I ništa, idem da se obučem, idem da vidim da izeditujem vlog jučerašnji. Imam dva videa uploadovana, jedan za danas i jedan za sutra, ali lakše mi je kad imam unapred jer prosto manje sam pod stresom, iskreno. Jer stvarno pokušavam da izbacujem videe svaki dan i nadam se da će mi uspeti. Iako sam obećala 3 nedeljno, prosto vidim koliko vam se vlogma sviđa i želim da vas ispoštujem. Tako da, idemo. Javljam vam se kad krenem, gde god da krećem prvo. Ne, ljudi, vi ne shvatate šta se dešava. Ja kao moj auto hoću da prodam, mali mi je, nebitno, ali ništa ja kao ne radim po tom pitanju i s fazona, kao, šta god. I silazim u auto, krećem, sedim u kolima minut, treba da izbacim video i pravim thumbnail. I u momentu pogledam ruku i shvatim da sam zaboravila sat, što se tipa ne dešava nikad. I izlazim iz kola, otvaram vrata, dečko prolazi, znači bukvalno nailazi u tom momentu od uzgore. I ovako gleda u auto i kaže, izvini, da li bi prodala auto? Ja rekao, možda i bi. I ništa, on tu sad pita šta, kako, koji je auto, levo, desno, bla, bla. Znači, da ja nisam zaboravila sat, da ja nisam izbacivala video u tom momentu, ja bi njega promašila, mislim, ne znam da li ću ga ni prodati, ni da li će ga on kupiti, nema veze, ali kažem, kako se sve namešta, znači, sa razlogom sam zaboravila sat i sve po redu. Ali dobro, uglavnom, spremila sam se, ne znam gde idem još uvek prvo, moram da zovem Natašu da vidim šta je s tim poklonima, treba da vratim haljinu, sve po redu, tako da samo prvo da izbacim video jer je 2.01, a ja thumbnail još uvijek nisam napravila. Tako da, javljam vam se kad stignem, gdje god da sam krenula. Evo me kod Sofije u ateljevu. Ne može tegjet, još samo ja da iskačem, da ja promašim svoj sopstveni dress code. Uglavnom, probat ću ovu crnu i probat ću ove, tako da sad ćemo da vidimo opcije. Evo nam je prva opcija. Jako mi lepo stoji. Dobre model. Idemo sad dalje. I model haljine, ovakvu bež sam nosila, ali meni je ovo ludilo. Kao nisam crnu, nema veze što ja sam bež, jel tako? Drugačije. Jo, meni je ovo nešto bolje. Ja, dobro. Kao seksi mi je više. Ovo, ne, nisam ja. Nisam bankarka, ništa protiv. Ali, ne vidi se ništa. Nemam ni nogu koja mi je glavni adut. Nemam ni grudi.
nemam ništa. Tako da, ostajemo prije one dve opcije. Idemo dalje. Evo je, ona je isto, samo u drugoj boji. Ova je malo zlatkastija. Ova mi je možda bolja, manje. I dužina ne i struka. Da. Napravi mi struk uzak i kratka. Dobro je. Evo, pustili su mi pesmu da me isprate. Moja haljina je tu, makar smo rešili oblačenje za sutra, ako ništa drugo. I odo dalje. Moram ovim putem da pozdravim ekipu iz Starbucksa u Rajićevoj, pošto su bili toliko divni. Znači, prvo su mi napravili piće koje ne postoji. Što bi bio chai tea latte sa novim gingerbread sirupom. A onda, kao što vidite, nigde ne piše ime. I ja uzimam kafu, to jest nije kafa. I ovaj dečko što je pravio, kaže, izvolite Zorana, prijatan dan. Ja najviše na svijetu volim prijatne ljude. Znači, tako da, jedan veliki pozdrav za njih. Ja sad idem da nađem parking, nokti su mi za 15 minuta. Pa vam se javljam kad to završimo. Šta je s... na polju, znači strašno. Halo. Gde si? Evo nas ovdje havari. Ajde, sad ću ja doći. Ajde, samo mi ti trebaš da ti kažem, da se sluši. Šalim se, mi ti svojci, nego šta ljubim te. Ajde. Ćao, bubice moje. Ćao. Pričaj ti slobodno. Evo nam je jedan od poklona. Ovde je sveća koju ne mogu da vam pokažem jer je upakovana, ni ja je još nisam videla. Što sam srećna. Evo su moji paketići. Ovde imamo i bonati i imamo bonati poklone. Ovde nam je Jelka. Tamo u ćošak ide moja Jelka, ali to ćete videti sutra. I ovde je trenutno malo haos, ali radi se. Neko je došao da bude lep i da izvidi situaciju, a neko radi. Jel tako? Tako je. Neko je uradio prelepe bele nokte. Jeste, a neko nije stigao ni da nalakira nokte i morao da se... Tako da, prelepost. Nataša se bori sa mojom imaginarnom jelkom, pošto sam ja apsolutno nekreativno biće, koje ne ume ni normalnu jelku da okiti. Kako me ignoriše. Ništa još nismo završili. Pokušavamo jelku. U stvari Nataša pokušava jelku, znači slikala smo je po požmeti sa čovjek kao neki retardirani vozić, tako da idemo iz početka. Ali ja moram da idem jer je event za 20 minuta. Ja verujem da je gužva, ali ogrebala sam se za svoju sobstvenu kutiju jer ja nemam više ni svojih parfema, ni mista, ni svega, tako da ću vam pokazati kada dođem kući sveću, ali ta sveća nije moj brand kao za prodaju, nego je pravljena jer su ovo trebalo da budu PR kutije kada je izašao moj mist, tipa kada je to bilo prošle godine, ne znam, i prosto nije se namestilo da ih pošaljemo, što ja kažem sve se dešava s nekim razlogom i sačekale su ovaj event. Tako da su te sveće ostale tu, pravile su nam predivne devojke, imaju moj logo, imaju moje šare, ali pokazat ću vam to kada dođem kući. A sada trk pun gaz do ušća, bukvalno idem na taj event na 20 minuta, pola sata, samo da vidim šta se dešava i trčim na spray tan. I nakon spritena idem kući, dakle tu završavam sve živo, pošto ću da obučem neku široku trenerku i samo da navučem nešto na sebe, da mi se boja ne skine i da ne budem šarena sutra. Tako da, ajmo, idemo, puštam Mjuzu, mnogo mi se sviđa Reljina nova pesma Ljubi brat, tako da mi je ona na repeatu i to je to, javljam vam se iz Mekove radnje. Otišla sam sa eventa jer me je takva anksioznost pukla što ne znam nikoga. Znači, bukvalno sam ušla i 20 ljudi ovako gleda u mene. Ja sama napravila krug, ono snimila i samo sam lagano izašla napolje. Znači, još ne znam koga su oni zvali. Znači, kad nikog ni ne znam. Mislim, znam, videla sam par ljudi sa TikToka, ali kao to je to.
Moja kola, ja mislim da više ne može da stane ni šibica. Znači, evo, ja ne znam. Znači, prvo moram da... Ne znam gde ću sa stvarima. Imam neke silne stvari da vratim. Ali, vučem još uvek kofer tu. Uglavnom, idem na spray tan. Sad sam već toliko... Ono, prazna energija. Nisam kao umorna, nego u meni prosto više nema ničega. Onda sam ušla na 2 minuta i samo me je iscedilo. Tako da, za nauk meni, budućoj meni, a ako tvoje bliske drugarice koje se bave ovim poslom ne idu na event, ne ideš ni ti. I on je nasledio mamino grobno mesto. I to je sad veliki problem, zato što oni sada neće slati poziv da ti dođeš i da se ostavina vodi prema tebi, da ti naslediš ovaj stan, jer po našem zakonu, ukoliko je ovaj neko već proglašen za naslednik... Ja ne znam da li da se smejem, u šoku sam bukvalno, čuli ste deo ovog razgovora. Inače, mamin tata je živa, ali ja nisam u kontaktu apsolutno ni sa kim. Znači, ja sam sa familijom posvađana i uglavnom, ja sam toliko ažurna i sve da sam ja ostavinsku raspravu pokrenula 7 godina nakon što je moja mama umrla, jer kao nije mi bilo bitno, ja sam jedini naslednik, svakako ne treba mi ništa, nebitno. I mene zove advokatica sada, mi kaže da je dedo pokrenuo ostavinsku raspravu, da je rekao da je jedini naslednik zarad nekog fucking grobnog mesta koje se vodilo na mamu moju. I da je to sad jako veliki problem, jer ja sad kako sam pokrenula ostavinsku raspravu za sve ostalo, kao to sad samo može dopunski da ide na dedu, bukvalno. A deda tipa ima 100 godina. Ljudi, ovo je cirkus Colorado, evo ja sam u šoku. Bukvalno sam u šoku, gde on mrtav hladan rekao da je on jedini naslednik moje majke. Kakav naslednik, druže? A na sve to, on je to odradio tipa 2018. ili 2019. A na sve to, meni je prošle godine stigao mail, pošto ima neka kuća u Kruševcu, koja ja znam da je prebačena na mamu, ali kao oni su nešto stavili neku klauzulu da to ne može se prodati dok je deda živ. I sad nebitno. Sad ja znam da ta kuća postoji, ali kao nebitna mi je. I meni prošle godine stiže mail od nekog čoveka kako je razgovarao sa mojim dedom i kako bi onda kupio tu kuću, ali on rekao da je, kao da se ta kuća vodi na mamu moju i da kao kontaktira mene vezano za tu kuću. Ja bukvalno ništa ne razumem. Znači, evo, ja sam u rebusu i sad nam treba neki advokat u Kruševcu. Ja sad zovem Stašu koja je iz Kruševca i koja je pri tome muž advokat. Da vidim da li znaju nekog advokata u Kruševcu ko može da nam proveri da li je deda podneo ostavinsku raspravu da se kuća vrati na njega. Jer je to sad sve krivično delo. I kao što sad radim, bukvalno, ja kažem, dobro, što je sledeći korak, kaže, ovo je bukvalno da bi se ovo raspetljalo, ili deda mora da dođe i da prijavi da je mislio da te nema, da si mrtva, ili da nije znao da postojiš, što mislim, kao imamo mail da zna za mene, mislim, logično da zna za mene, šta god, ili da se deda tuži. Znači, ljudi, ja sam u šoku, paralelni univerzum, kao zašto pričam o ovome na internetu, ali da li su ljudi normalni? I evo, stigli smo na spray tan, ne znam zašto ovako deluje da je mračno kad nije. Idem da skinem šminku i da izađem mnogo crnja nego što sam ušla, ali vidjet ćete razliku, sigurno. Znači, vi ne kapirate koliko sam ja crna, nego sad ovdje isprano svetlo, vidjet će se sutra na slikama. Uglavnom, došla sam kući, došle su mi devojke iz Luxury Concepta, inače personal shopperi, pošto sam naručila preko njih aksice i sam naručila sam one papuče za kojima su svi poludeli i to je okej, treba verovatno sutra da mi stignu. Međutim, hoću i čizme. I nisam znala da li mini ili one klasične i onda su mi donijele, pošto je neka devojka, njena drugarica, naručila, pa su imale 39 pre nego što ju pošalju, da ih probam da vidim da li hoću te mini ili ove druge, tako da jedna velika preporuka za njih, bukvalno su mi na vrata donele da ih probam samo, jer nisam mogla se odlučim da li ove ili one.
raspad sistema. Znači, nisam, ok, imam vlog za sutra, ali moram da editujem ovaj kasniji vlog, da vidim što imam materijala od ovog. Aspen polulud, tek treba da se tuširam u 1:30 ujutru, znači nemam ispavanja, ali želim da završim Wednesday, pošto je serija top i vrhunska, ako je niste gledali, topla preporuka. Moram da editujem taj vlog. Još sam nešto trebala da uredim, telefon mi je eksplodirao poslednjih 30 minuta, znači sam spuštala slušalice, čekaj nazvaću te pa spustim pa pričam s drugom osobom posle sekund, čekaj nazvaću te jer me zove neko drugi, znači odlepila sam bukvalno. Tako da sve ću da vam pokažem sveću, to sam vam obećala. I obećala sam vam juče da ću da ispravam neke slatkiše, ali ja bukvalno sad ne mogu ništa da jedem, znači ako se budem predomislila kasnije ubacit ću to. Uglavnom, čekajte prvo sveću da vidite. Znači, iza mene Sodoma i Gomora, u kolima Sodoma i Gomora. Šta je ovo, Mićo? Uglavnom, kutiju ste videli kako izgleda. I unutra se nalaze moja dva body mista. Moja dva parfema. I nalazi se ta čuvena poklon sveća, koju ćemo sada da otvorimo, koja miriše ludački. Dakle, kao telo i ovde sa strane, ne znam da li će se fokusirati, ima moje prugice i ovde piše Zorana. Tako da ovo nisu moje sveće za prodaju, prelepo mirišu, ali smo ih napravili kao poklon. Jo, majko sveta, ne gledajte me, znači nemam šminku, imam samo sprej tenu na sebi, raspadam se bukvalno. Ali dobro je, dobro sam preživjela današnji dan, moglo je biti i gore. Još samo da mi se Nataša javi na telefon, pošto misli da je zovem oko ove ostavinske rasprave, pa ne može sada se smara s time jer je u procesu pravljenja prostora za sutra. Dakle, uzela sam onu Sofijinu haljinu, ali ići ću ujutru da probam i jednu Elizabeta Franki. Franči, Elizabeta Franči, da. Da vidim kako će da mi stoji, možda će mi to biti bolja opcija. Ja se još uvijek nadam mojim stvarima da će stići, ali mrka kapa. Joj, bože. Uglavnom, ne znam šta imam od materijala, koliko god da imam, završavam ovaj vlog ovde jer želim da sutra posvetim ceo eventu, jer mislim da će stvarno biti prelepo. Tako da, ovo nisu jedini pokloni koje dobijaju, dobit će i Bonati poklončić, dobit će i VIP poklon, dakle, svašta nešto imamo lepo organizovano, ali čekajte sutra, ja sad ne znam, pokušavam da skontam da li će ići ova dva vloga jedan za drugim ili će ići jedan između kao tematski utorak, četvrtak, ne znam što koji dan šta kačem više, znači potpuno sam odlepila. U svakom slučaju, ako se nešto bude desilo, ja ću vam se javiti u narednih sada 2, 3, 5, dok ne budem isprala ovo sa sebe. Navijamo svim srcem za Portugal danas da Švajcarci ispadnu. Ne znam ni gde mi je mobilni. Ne znam ni gde mi je daljinski od televizora. Znači, idem da pustim na laptopu da vidim šta se dešava i da, eto, navijamo svim srcem za Portugal. Poslednja informacija koju sam dobila jeste da je bilo 1:0 za Portugal. Tako da, ili se vidimo sutra ili se čujemo za sekundu dva.